U Centru za socijalni rad ubrzano unose podatke o zaostalim platama bivših radnika propalih firmi. I subota je bila radna kako bi se posao završio što pre. Zahteve je predalo 6212 radnika, još 30 stiglo je poštom i još pristižu, ali van roka i ne zna se da li će biti prihvaćeni. O tome će odlučivati komisija, sada ne znam da li će ti zahtevi biti priznati ili ne, ali kažem vam i danas smo dobili oko 7 zahteva koji su totalno van roka, koji su stigli poštom. Cilj ovog evidentiranja je da se tačno utvrdi koliko je dugovanje za svakog radnika pojedinačno, ali i da se svima pomogne kroz jednokratnu novčanu pomoć. Iznos se još ne zna. Zadatak centra je da, i zato radimo taj unos, pravimo bazu podataka, je da prevashodno u zavisnosti od toga koliko se odredi jednokratna novčana pomoć za ove radnike, to odredi kroz pojedinačne rešenje i tu isplatu izvrši. Ovakvo evidentiranje dugovanja na ime zaostalih plata dogovoreno je na sastanku predstavnika grada i resornih ministarstava. Na početku je procenjivano da samo u Nišu oko 4000 radnika propalih društvenih preduzeća potražuje novac od države, ali se sada ta cifra uvećala za čak 50%.